Zbog nedostatka snega na planinama u zemlji okruženju, pojedini putnici su odustali da provedu novogodišnje praznike na planini, pa se očekuje da veće gužve budu naredne dve nedelje, kada bi skijaška sezona trebalo da zaživi. Ljudi koji ne skijaju su zainteresovani, pre svega u ovim hotelima veće kategorije koji imaju spa centri, tako da pružaju neke sadržaje mimo skijanja i mimo snega. Međutim, svi hoteli i na Kopaoniku i na Staroj planini imaju problem zbog toga što je veliki broj ljudi otkazao upravo svoje odmore, bilo u novogodišnjem, bilo u božićnom periodu, jer nisu mogli da uživaju zimskim radostima. Krenulo je sada ponovo neko interesovanje, jer u naznaci ima da se već od ovog vikenda očekuje neke snežne padovine, pa ako bude snega, bit će sigurno i sada ponovo velika popunjenost, jer očekujem da se oni ljudi koji nisu otišli u ovom periodu, da se preliju u ovom periodu u naredne dve nedelje, dok još uvijek traje raspust za osnovne škole. Cene na srpskim planinama su raznolike, najjeftinije smešte u privatnim kućama sa dve zvezdice, dok se polupansion po osobi dnevno u boljim hotelima kreće od 100 evra, dok je u Bugarskoj od 50 do 70 eura, a u zemljama zapadne Evrope cene su više. Za novu godinu građani su tradicionalno putovali u Beč, Budimpeštu, Solun ili Atinu, dok je zainteresovanost za Istanbul bila manja zbog bezbedonosnih mera. Međutim, to nije uticalo na zainteresovanost građana za turska letovališta, jer već postoji veliki broj rezervacija. Doček 21. i 22. svakako ne mogu biti paritet za turizam, jer je to bilo onaj period kada je bila korona prisutna. Interesovanje je naravno neuporedivo veće nego te dve godine, možda nešto manje nego na interesovanje koje je postojalo za doček 20. godine. Građani su počeli da rezervišu i svoje letnje odmore. Apartmanski smeštaj u Grčkoj biće skuplji za 10% u odnosu na prošlu godinu, dok će hotelski u Turskoj i Grčkoj biti skuplji za 20 do 30%.